Sada kada smo uključili i linkovali sve biblioteke, napravit ćemo nov prozor i registrovati funkcije za proveru događaja. Ja sam samo preimenovao prethodni projekat test 0 u Hello Window kako bismo lakše mogli da pratimo promene iz klipa u klip i kako biste kasnije na repozitorijumu imali sve korake celokupnog časa. Prva stvar koju je potrebno da uradimo na početku projekta je da inicijalizujemo glfv. To radimo sa glfv init. Zatim je potrebno da glfv ukažemo da ćemo koristiti OpenGL 3.3 core profile. Ove verzije i još neke druge podatke što se tiču samog prozora za crtanje glfv možemo nagovestiti sa glfv window hint, gde je prvi argument ono što želimo da nagovestimo, a drugi argument vrednost koju nagoveštavamo. Mi želimo da kažemo da je major verzija konteksta 3, da je minor verzija konteksta takođe 3 i da koristimo OpenGL profile core. To je ono što ide u inicijalizaciju glfv biblioteke. Ako bismo sad ovo probali da pokrenemo i izvršimo, inicijalizacija je izvršena s tim što mi još uvek nismo napravili prozor niti bilo šta u njemu nacrtati. Sada je potrebno da kreiramo taj prozor. Kreiranje prozora u ovoj glfv biblioteci se radi funkcijom glfv create window. Okruženje nam čak i samo kaže šta su ove argumenti ove funkcije. Prvi je širina, neka bude 800, drugi je visina, neka bude 600, naslov će biti hello window, a poslednja dva argumenta ćemo ignorisati. Ova funkcija kao povratnu vrednost ima pokazivač na prozor koji je napravio, tako da ćemo njega sačuvati kao promenjivu jer će nam trebati za kasnije. Da bismo proverili da je glfv uspešno kreirao prozor, možemo samo proveriti da li je ovaj window pokazivač null, i ako jeste, to znači da kreiranje prozora nije uspelo. I da je potrebno da deinicijalizujemo glfv i da izađemo iz aplikacije jer ništa nećemo moći da crtamo. Ukoliko je prozor uspešno kreiran, treba da kažemo OpenGL-u da želimo da crta u ovom prozoru. I to radimo sa glfv make context current i prosledimo mu kao prvi argument ovaj prozor koji smo upravo kreirali. Sada je potrebno da OpenGL-u kažemo dimenzije unutar tog prozora za renderovanje, kako bi OpenGL znao kako da prikaže podatke i koordinate u odnosu na veličinu prozora u kom renderujemo. I ove koordinate postavljamo sa GL viewport. Prva dva argumenta ove funkcije su donja leva pozicija tog ekrana unutar prozora za renderovanje, a druga dva su širina i visina. Postavit ćemo da budu iste veličine kao prozor. Sve ove veličine su zadate u pikselima. Sad, pošto veličina prozora može da se promeni, onda se sa njim mora promeniti i prostor unutar prozora u kome renderujemo. I zbog toga ne pozivamo GL viewport ovako u mainu jednom, već želimo da kažemo glfv biblioteci da kad god se promeni veličina prozora, da se pozove GL viewport da promeni i veličinu prostora unutar tog prozora u kome renderujemo. I to radimo tako što registrujemo jedan callback sa glfv frame buffer size callback.
opet nam okruženje kaže šta su argumenti, prvi je prozor, a drugi će biti sama funkcija koja će biti pozvana kada se veličina frame buffera u kome se crta promeni. Mi ćemo nazvati, na primjer, frame buffer size callback. I sada vidimo da se okruženje buni, jer ono ne zna o kojoj se funkciji radi, jer je mi uopšte nismo napravili. I sad, pošto mi ovako ne znamo kog je tip ova funkcija, mogli bismo da odemo na dokumentaciju da pogledamo. Međutim, ovde nam okruženje takođe nudi pomoć, jer vidimo da je skroz na dnu dao koji je tip ovog callbacka, a to će biti neka funkcija koja uzima kao prvi parametar prozor koji se menja, a ovo width i height su nove vrednosti širine i visine prozora nakon njegove promjene. Tako da sada možemo da kreiramo funkciju ovog tipa, na primjer ovako nešto, glfv, prvi parametar je prozor, drugi je širina i treći je visina. Ovde ćemo staviti samo deklaraciju funkcije, implementirat ćemo je na dnu. Ono što želimo da se desi je da kada se promeni veličina prozora, da se promeni i prostor u ekranu u kome renderujemo. Sad, OpenGL koristi ove vrednosti donjeg levog ugla, pozicije donjeg levog ugla unutar prozora u kome se renderuje i veličine u širini i visini tog prostora u kom se renderuje unutar ekrana, da kako bi transformisao koordinate objekata koje renderujemo iz nekih svetskih koordinata u koordinate ekrana koje su date pozicijama piksela. Sad kad smo ovo uradili, je potrebno da pozovemo onu GLED biblioteku da učita sve naše OpenGL funkcije. To radimo sa GLED LoadGL Loader i prvi parametar ove funkcije treba da bude funkcija koja će pronaći OpenGL i odgovarajuće funkcije na sistemu i koju će ovaj GLED loader koristiti da ih učita. Pošto koristimo glfv, koristit ćemo i njegovu funkciju za pronalaženje i učitavanje OpenGL funkcija. Ona se zove glfv get proc address. Ne pozivamo je zato što je prosleđujemo kao argument i samo je potrebno da je kastujemo u ovaj GLED load proc koji GLED loader koristi. Ukoliko ovo učitavanje uspe, GLED loader će vratiti neku ne nula vrednost, ukoliko ne uspe, vratit će nulu, tako da ukoliko ovo učitavanje ovih GL funkcija nije uspelo, mi moramo da zaustavimo program jer ništa dalje nećemo moći da radimo. Sada kada smo ovo završili, potrebno je da napišemo onu petlju za renderovanje koju smo pričali u prvoj nedelji. Opšti oblik te petlje, rekli smo, dokle god ovo treba da radi, mi treba da proverimo da li se nešto desilo, da updateujemo sva stanja u ovom prozoru i onda da kažemo da se ovo nacrta. Sad, odgovarajuće funkcije korišćenjem ovih biblioteka za ovo while do run će biti dokle god niko nije rekao da se ovaj prozor zatvori, ti vrti i renderuj. Za proveru toga da li se nešto desilo u smislu klika na miš, pritiska tastature je glfv poll events. Ovo update možemo i mi sami da napišemo, a render će biti glfv swap buffers. Sad, šta je ovo swap buffers? Pa, kada se renderuje, obično se koriste dva buffera. Jedan u koji se pišu boje piksela i jedan koji se trenutno prikazuje. Jer ako bi mi simultano i prikazivali
i pisali u isti buffer, onda bi dolazilo do raznih treptanja i anomalija u slici. I onda se zbog toga koriste dva buffera i sve do ovog trenutka piše u taj buffer i kada kažemo glfv swap buffers, on će trenutni buffer u kojem smo mi pisali, to jest bojili piksele, da pošalje na crtanje. U ovoj update funkciji samo ćemo je napisati i nećemo ništa u njoj raditi za sad. I ovo što smo sada napisali je je kod koji bi trebalo da napravi naš prozor. Pa je da probamo da pokrenemo i vidimo da smo ovde dobili prozor. Znači, da prođemo još jednom. Na početku inicijalizujemo glfv biblioteku, zatim joj kažemo koju verziju OpenGL-a koristimo. Nakon toga kreiramo novi prozor, širine 800, visine 600 sa naslovom Hello Window, poslednja dva argumenta ignorišemo, ova funkcija vraća pokazivač na prozor koji je kreirala, ukoliko je taj pokazivač null, kreiranje prozora nije uspelo i treba da terminišemo izvršavanje aplikacije, ukoliko jeste, postavljamo taj prozor da bude trenutan kontekst u kome će OpenGL crtati. Zatim, postavljamo callback funkciju koja će se pozvati svaki put kada se veličina prozora promeni. Nakon toga učitavamo sve OpenGL funkcije koristeći GLED biblioteku i pišemo petlju za renderovanje koju smo videli u sličnom obliku u prvoj nedelji. Dokle god neko nije rekao glfv-u da zatvori prozor, ova petlja će se izvršavati. Na početku se proveri da li se nešto desilo u smislu klika na miš, miš se pomerio, neko je stisnuo neko dugme na tastaturi, updateujemo sva stanja, ovo je dalje prazno, ne radimo ništa tu i na kraju kažemo da se ovaj trenutni buffer u kojem smo mi crtali nešto pošalje na prikaz. GLViewport je funkcija koja OpenGL-u kaže kolike će biti dimenzije prostora u kome renderuje i on ove vrednosti koristi kako bi transformisao koordinate objekata u svetu u koordinate piksela na ekranu. U sledećem ovom klipu ćemo da registrujemo par događaja na tastaturu i da nešto uradimo ovim update funkcijama.